Ćao svima ljudi, moje ime je Fludi Gamer, kao što vidite. Danas snimamo Minecraft sa ne jednom osobom. Pogledaj, igram sa drugim Fludi Gamerom, da. Ubatili smo ga u svet, on je sponao svet sebi. Šta ti je ovo? Šta mi je? To. Ma, ostavi, šta je ovo? Šta si uradio? Šta je ovo? Ma ja string slučajno stavi. Da, u ovoj epizodi ćemo malo da kopamo. Da pravimo nešto sa drugim Ja nemam ništa. Pa znam. Evo ti imaš u čestu neke stvari s pomoću kojih možeš da napraviš mač. Nemoj irona da mi praviš ništa. Ostavi mi moj iron. Pa treba mi treći čest. Imaš neki kran. Uzet ću ovo meso. Pomeri se, bre. Ostavi sve. Ne mogu da priđem od tebe. Alo. Ne mogu da... Ništa, onda moram da rušim krov. Tako. Ovako. Sad imamo i treći čest. Inače, da, možda bismo mogli... alo. Ti, slušaj me. Možda možemo u ovoj epizodi napravimo mesto sa čestovima, da ne bacamo ovo, vidiš, zato što vidiš, spuni su nam čestovi. Izvinite ljudi, mi smo malo... Snimaš? Snimam. Izvinite ljudi, mi smo malo čitali da bismo se vidjeli, pošto... Znači on te sponao negdje znači razumete. Tako. Skeleton, shut up. Creeper! Nemoj da mi pukne kod kuće. Ja imam malo helta, znači bukvalno ću da umrem. Eno ga naš rudnik iz prošle epizode. Znate, skoro ripovan. Znači ja ću uzeti ovaj ekstra. Evo mi ljudi, moram da nađem hrane. Imam 8 ovih. Jesi ti gladan? Imam 7 ovih. Meni je otišao mač. Ne znam gde mi je bio. I tražiš ovaj novi mač. Tražim svoj mač. Napravit ću mač od... Ja idem u rudnik, ljudi. Znam, ja sam je gledao kad je gradao sve ovo. On mi je gledao videe. Mislim, naše videe. Alo, dolazi vam. Pogledajte parkour. Danas je izašao. Pogledajte ovaj skeč. Ovaj video izlazi sutra posle skeča. Šta je uradio ovaj creeper? Kažem ti lepo da ne treba da pukne tamo da gradim. Dobro, šta ćemo da radimo u ovoj epizodi? U ovoj epizodi pravimo storage. U ovoj epizodi pravimo mesto da ćemo staviti svi čestovi i sve nepotrebne stvari. Znači, razumete, znate o čemu vam pričam. Pa vidi kako je cool kućica, gradili smo i ekstra. Slušaj me, alo ti, ne proširuj ništa. Aj ti skupi ovo drvo što je creeper razrušio, ovo drvo skupi. Alo, čuješ? Skupi malo drva, nadam se da imaš sekiru, ako ne, nema veze. Baš mi briga. Gde može da bude stol? Čuti, čuti. Ok, ljudi, neko buši na polju, mi sedimo u kući, tako da... Alo? Udri kravu ovu, uj. Ljudi, znate šta, možemo mi da se dopisujemo ako se ne čujemo. Evo ga, prekinuo. Dođi vamo, pravimo storage. 10. Mislim da si izgubio. Nisi si izgubio. Ne, nisam. Nemam lopatu. Aj, ne udari. Šta kopaš drt? Pa treba mi da malo proširim ovo. Aj, pomozi mi. Evo ti drt. Ništa, ljudi moji, počinjemo da gradimo. Alo? Šta? Rupa u ne deri se! Nemoj da popunjavaš, ne može zbog česta. Oh my god. Gde si ti? Evo me, pravim ovo. Pravim storage. U stvari ovo je previsoko. Ovako je perfektno. U stvari nije. Tiho snimamo. Možemo. Baba, snimamo. Opa. Ovo ide na YouTube-u. Snimate, ja želim. Dobro. Uj, 1, 2. Pa pomeri se. 2, 3, 4. Ruši ono blok. Toliko si len da ne želiš da napraviš šeg da srušiš blok. Udaramo za... Hoćemo li napred? Pa može.
Idem ja da zakoljem da nahranimo na kraju. Zakoljem. Neće veze. 2, 3, 4. Opa. 1, 2, 3, 4. Okej, možemo kamenom da popunimo ovuda. Imaš malo ovoga. Nemam ničega, tišina. Hoće krava da jede meso. Ma čuti bre. Jao, ništa, sad ću da uzmem kamen iz česta. Da, Imam 59. Čuti, biću, ne igraju sebi. biću. Ja pravim storage, a ti se igraš sa kravama. Pa što ne kažeš? Pa šta ne kažem. Idem samo da Usput, ako neko ne zna, pravimo mjesto gdje će nam stoje čestovi, da ne bacamo onaj tamo čest. Kući. Ne, hvala. Ovdje je mi Creeper pukao, zato sve si ti kriv. Što ja? Pa Creeper mi je pukao ispred kuće. Okej, ovdje ću da ulazim. Kamen. Opa, ovako, odlično. Sad, ovdje će biti staklo 2 bloka visoko i onda će ovdje isto biti kamen, pa će biti neki krov. Odlično. Ajde, alo, drugi Fludi Gameru. Nabavi mi peska. Idi po pesak. Čuješ? Ja nemam lopat. Pa napravi lopatu, evo ti kamen jedan. Šta je? Dosadno mi je sad da idem. Pa moraš da ideš. Imaš tamo negde vodicu pa nađi pesak. Tamo ti je negde pravo voda neka. Maj, daj. Evo ti tamo. Šta ako si izgubim? Ma nećeš. I da, ljudi, čitali smo za drugi krevet. Pa moramo, šta ćemo. Nismo mi čitali. Ma jo. Sad će noć, vrati se. Gdje da se vratim, nisam na svinu. Sruši mi blokove, ti mi ruši blokove koje ja zeznem. Ja rati. Pa šta ću, moram. Alo, sruši mi blokove i zeznem. Hvala ti. Ovako je između će biti staklo, odlično. Ajde dođi vamo. Imamo li ovo? Mislim da znam kako trebamo da imamo vrata. Čekaj. Imamo li oak wood? Ljudi, samo mi treba drvo. Gdje si držiš drvo? Pa, tu da po čestovima nađem. Uzet ću malo ovog spruce wooda i napravit ću čestove koje mogu. Mogu 4 česta da napravim. Idem ja da stavim vrata. Ovako. Za ovaj projekat će mi trebati puno drva, ali to nema veze nikako. Vidite vrata kakva su, ljudi. Da vidim. A nemoj mi ta vrata, neću ta. Uruši. Joj, noć je, beži. Alo, noć. Čega sluši? Ne moraš. I sad dođi ovom. Usput to je neki bug, to su inače iron vrata. Gledaj, čuješ, dođi vamo, ubit ćete nešto. Nemoj da te ja ubijem. Hej! Alo, mama, ovo je moj krevet. Lako noć. Ma to je moj krevet, alo, ustaj. Sad više nije. Moj krevet. O Bože. Tišina, ne hrči. Ko je to? Ko je hrkao? Ljudi. Tišina. Prvo spavanje u domom krevetu. To je inače moj krevet. Evo ti ova pokvarena vrata. Znaš šta? Ovdje iza možemo da stavimo drvo. Zato što će na tome staviti često. Uzmi ovo vrata. Čekaj. Ja ću da ih zakopam. Koliko traje epizoda? Stani. Epizoda traje 8 minuta, uskoro ćemo morati da završamo. Samo da ja postavim ovo drvo. A imaš šaulu? Tišina, evo nas ljudi. Opa. Imaš šaulu? Opa, nema šaulu. Nema više često, vidi, napravi mi. Ok, ljudi, napravljeno. Čekajte. Ok, ljudi. Ajde, idi po pesak, čekam. Samo tebe da odeš po pesak da ispečemo staklo. Vidi da li ima... Peče se. Stvarno? Da. Bravo. Ja rekao da nisi još otišao po pesak. Dođi ti pokažem da sam ja našao pesak. Mislim, ja sam negde između epizoda. Dođi, vidiš. Dođi. Ne pratiš? Ne pratim te uopšte. Pa dođi. To si ti nešto. Da. I tu je pesak. Dođi sad vama. Pa treba još peska da... Eto kad ne dovršili ih posao. Uzeo sam 7, pa možemo da napravimo 16 komada. Pa znam, neću te. Hoću drugu. Ujebo. Šta, voda? Uplaši se ja.
Ništa ljudi moji, vidimo se kad napravim prozore. Op. Evo nas Evo ljudi, ljudi, chest vidite room je kako gotov. lepo izgleda. Ovo mi se nikako ne Ma super je, sviđa. ali znači možeš da gledaš, super je, lepo izgleda. Ali ja bi sve ovo da bude... znaš šta bi bilo najlepše? Šta? Da sve ovo bude šuplje onako. Ma jok, ma debre. A ljudi, dođite da vidite ovo. To je Jako sve- je ružno. To je moja ideja. Još krov, moramo u ovaj Pa epizod. krov smo zaboravili detaljno. Napravi slabove od cobblestone, čuješ? Baš je ružno. Koliko treba klip? 10 minuta. Ljudi moji, završili smo storage, samo da osvane, pa se vidimo mi. Ok, ljudi, vidite kako je lep storage. A vrata smo za nas zaboravili. Ajde, idi napravi vrata. A od ovog wooda, čuješ? Ovog. Imaš li ovog wood? Idi po ovog wood, čuješ? Ovog wood, alo. I da, ljudi moji, na primjer, ovdje može da stoji kamen, ovdje drvo, ovdje može da stoji hrana, ovdje može da stoji botanika, ovdje može da stoji, ne znam, rude, ovdje može... A ovdje mogu da stoji potrošeni alati, dobro. Idem, dobro, ok, ljudi, botanika. Jesu dosadne ove krove. Botanika, sljedeće. Opa, ovaj čest je za botaniku, ovaj čest je za drvo, ovaj čest je za kamen, ovaj čest je za alate, ovaj čest je za mob dropove. Ovaj čest je za... Zašto ono? Za hranu, da. Hrana. Evo ga ljudi moji... Snimam naravno. Evo ga ljudi moji, chest room Ljudi, je... jesi na to postavila krov, jes? Pod nismo. Ma nema veze, dobar je pod, a? Ma šta fali pod, super. Meni se ne sviđa. Napravit ćemo u sljedećoj epizodi. Ništa ljudi moji, pogledajte kako je lep chest room, neće imati vrata, da. Samo bakle da postavljam. Čekaj, samo da napravim neka lepa vrata. Opa, samo bakle da A postavljam. ti za to vreme napravi... Čekaj. Ovo ne treba da stoji ovdje. Op, op, op. Op. I jedan torč možda stoji ovdje. Ovako. Ljudi moji, odličan je story. Možda nemaš svetlo drvo. Pa nemam, ali imam samo sprosvud. Evo ga ljudi, ima malu rupu u krovu, ali to ćemo mi da popravimo između epizoda. Hvala što ste pogledali današnji video. Pozdrav! Čekaj!